Yedi zobi mit sigari. Otto fir kubra. To su moje reči, druže predsjedniče. Koje su reči tvoje, Branković? Sve ovo što je malo pre Kurčubić rekao. Jedino nisam rekao da je država u čabru, mada jeste u čabru. Šta je? Je li granačka? Teško meni, teško. Nikad nisi vidio flaster. Flastere sam vidio, ama takvu njušku još nisam vidio. Neće ih zraka kroz Bošnjaka. Moli bre tu puške ti noć. Ne brinite. Puška je zakočena.